U toku nominacija došlo je do neočekivanog okršaja između Marka Osmakčića i Viktorije Mitrović, koji su se tek nedavno pomirili. Naime, tokom reklama, Osmakčić je prilegao na garnituru, a Viktorija je pored njega počela da tverkuje, što je očigledno Marka iznerviralo toliko da je žestoko šutnuo, a ona se srušila na susednu garnituru.